Suša ostavlja posledice i u vinogradu. Grožđe se polako suši, a vinogradari kažu da će berba početi ranije i rod će biti umanjen. U nedostatku padavina jedino hladne noći doprinose opstanku vinove loze koja u tom periodu malo oživi, a u suprotnom već bi se daleko više osušilo. Priča dugogodišnji vinogradar iz Stare Pazove Jan Filip. On je preduzeo sve agrotehničke mere, sačuvao zdrav zasad koji se prostire na oko 700 kvadrata u slankamenačkim vinogradima i nadao se dobroj godini, ali na vremenske uslove se ne može uticati. Pre jedno nedelju dana bilo je lepo, išlo kako treba, poslije nema kiše, suva zemlja, tako da počelo je da slabo sazreva i uvelo je grožđe i sad čekamo valjda će malo da bude kiše, inače ostalo je i sitnije grožđe normalno. Vinograd je izgledao odlično s proleća, ali prema trenutnom stanju, iako su čokoti zeleni, rod ne obećava niko Draše Ivančevića u slankamenačkim vinogradima. Kako je objasnio i ovaj vinogradar iz Stare Pazove, čokot crpi vlagu iz plodova tako da očekuje drastično umanjenje prinosa i za 50%. U odnosu na prošlu godinu kako je bilo, sad možda treba da bude tona i 200. S ove parcele ima oko preko 500 čokoti, međutim ova godina kakva je, ako bude 300 kila, 400 maksimum, to je to za ovu godinu, bit ćemo zadovoljni. Kompletna je zaštita, znači rađena i protiv pepelnice, plemenjače, truleži, sve kompletno, ali ne vredi. Šta vredi kad je godina takva kakva i tu nema spasa. Ovogodišnja berba grožđa će sigurno početi znatno ranije, verovatno već početkom septembra, ocenjuju proizvođači. Nedostatak vlage ostavlja posljedice i na voću koje ne sazreva kako bi trebalo, a dosta plodova pada dole. Voćari i vinogradari kažu da je šteta to baciti, tako da skupljaju breskve, kruške i šljive od kojih će peći rakiju.